Kajakaški klub Banovci i Starih Banovaca od svog osnivanja beleži pozitivne rezultate u radu. Dobar rad u ovom klubu prepoznala je i opština Stara Pazova, koja je opredelila određena sredstva za kupovinu novih kajaka, kako bi preko 70 mladih kajakaša svakodnevno treniralo i postizalo dobre rezultate. Dobili su 7 novih kajaka u raznim kategorijama, uz to imaju onu svoju opremu koja može da posluži, pa vidjet ćemo, nadamo se da će što bolje rezultate u narednom periodu postaviti. Tu je ujedno i cilj da se što više mladih uključe u sportske aktivnosti. Tako je, naravno, naravno. I ne samo u ovom sportu i ostalim, ovo je nekako specifičan sport, nema ga mnogo u Srbiji, ali eto, 70 dece za takav sport je jako puno i jako mi je drago zbog toga, znači da jako dobro rade i da se trude. Kajakaški klub Banovci postoji već 8 godina i treći je po masovnosti u Vojvodini, a u ovom klubu treniraju deca iz Belegiša, Kablara, Vojke, Starih i Novih Banovaca. Samo možemo uzimati medalje. A evo za nedelju dana imamo prvenstvo Vojvodine i nadamo se najmanje srebrnoj medalji. Najmanje srebrnoj medalji. Sa ovim sad radom i sad novim trenerom, Marijanom, znači to će biti ona prava stvar. Znači nova oprema je vrh, vrh. Sad imamo i mi Porschea. Kondicioni trener Marijana Kontić kaže da će novi kajaci olakšati dalji rad jer se i broj članova iz dana u dan povećava. Imamo deo kondicionog treninga i deo s kajacima i baš nam je pomoglo jer imamo nove kajakaše od ove godine 4, ukupno 25 malih registrovanih kajakaša i baš nam znači. Osim poboljšanja forme i najbolje moguće pripreme postojećih članova kluba, plan je i popularizacija kajakaškog sporta, to jest širenje baze, što je preduslov za buduće uspehe.